muzeju u Kikindi, jednoj od retkih institucija kulture koja nudi uslugu iznajmljivanja bicikala Rent-a-Bike. Od 2015. zahvaljujući projektu Kulturna rekreacija, posetioci Kikindskog muzeja mogu da obiđu Kikindu i znamenitosti grada na dva točka. Da, u Kikindskom muzeju je koleginica Tatjana Popović. Tanja, s prvim sunčanim danima, da li ima interesovanja, da li turisti inače imaju naviku da vožnjom otkrivaju grad na severu Banata? Pa, učimo se svi još uvek tome. To je jedna lepa navika koju tek treba da steknemo. Mada mi u Kikindi volimo bicikl kao prevozno sredstvo i gotovo je osnovno prevozno sredstvo u našem gradu, ali kako to funkcioniše u Kikindskom muzeju, naravno koliko turisti zaista koriste ovu mogućnost i da li, naravno, u tom smislu treba poraditi još, evo, i ovo naše uključenje je upravo nešto što treba da doprinese većem interesovanju. Razgovaramo ovoga jutra sa Lidijom Milašinović, direktoricom Kikindskog muzeja. Rekoh, to je jedna lepa navika koju tek treba da steknemo. Kako je interesovanje do sada bilo turista za ovu mogućnost razgledanja Kikinde biciklom? Pa do sada, dobro jutro svima, do sada su uglavnom stranci se interesovali za rentiranje bicikla. Zapravo mi ne naplaćujemo posebnu uslugu iznajmljivanja bicikla. To je mogućnost koju imaju svi posetioci muzeja uz kupljenu kartu. Dakle, samo treba da ostave podatke iz lične karte i da vrate bicikl do 19 časova uveče. Ali nismo imali iskustvo neko veliko sa, ajde da kažemo, našim stanovništvom da rentira bicikl, mislim kako iz naše države, tako i iz lokala, nego to najviše rade stranci. Uz bicikl oni dobiju mapu i, tako da kažem, te najvažnije turističke tačke Kikinde i mogu praktično sami da razgledaju grad i ono što jesu znamenitosti našeg grada. Koliko je to naišlo na dobar prijem? Pa to jeste. To je projekat koji smo mi nazvali Kulturna rekreacija zapravo i na mapi su označeni oni neki bitni kulturni istorijski punktovi u Kikindi koji prosto ne mogu pešice da se obiđu i treba vam neko prevozno sredstvo i mi smo stvarno misli da je bicikl idealno prevozno sredstvo za to, ali te mape su postale popularne među našom ostalom publikom, inače i bez bicikla, dakle negde su one vrlo zgodne jer jeste označeno sve što treba i nama posetioci inače uzimaju te mape i kada idu autom ili kada idu pešice ili kako god. Evo, dolazi proleće, lepo vreme, praktično to je prava sezona za bicikli, za tu varijantu. Još uvek je hlado, 0 stepeni u Kikindi. Evo, tu je i bicikl. Da li je bilo neprijatnih situacija? Da li je bilo možda situacija da je neko hteo da otuđi bicikl? Ne, nije. Nismo ni jednu situaciju. Mislim da je jedina, ajde da kažemo, negativna situacija bila kad se pokvario možda katanac koji svi posetioci dobiju. Mislim, oni koji uzimaju bicikl dobiju da bi ga zaključali, ali nismo imali ni jednu neprijatnu situaciju. Imali smo jednu vrlo interesantnu kada je bivša ataše za kulturu američke ambasade koja je došla u Kikindu s namerom da poseti Suvaču, odlučila da ode biciklom da poseti Suvaču, što je bilo, mislim, ona je diplomatski predstavnik jedne zemlje, ali mi smo dozvolili, pošto želi jel biciklom, a da to je bilo onako vrlo interesantno, ali ataše za kulturu američke ambasade jeste koristila ovaj bicikl. Hvala vam najljepše. Evo da pozovemo sve one koji dođu u naš grad da iskoriste ovu mogućnost razgledanja Kikinde biciklom. Jedna lepa, rekreativna vožnja, istovremeno i upoznavanje ovog grada. Da, naravno i kulturna i rekreativna vožnja. Ovo je sad jedan lep spoj sporta i kulture, ja mislim. Hvala vama. Hvala najljepše. Na izvedno vremeno za gledalci jutarnjeg programa Radio Televizije Vojvodine da kažemo da je u Kikindi i dva kafića takođe imaju mogućnost iznajmljivanja bicikala. Eto, to je, tako da kažem, zanimljivo za naš grad. Ne znamo kakva je situacija u drugim gradovima, imali ovakvih mogućnosti, ali eto, ko dođe do Kikinde, ko se uputi na sever Banata, moći će da iskoristi ovu rekreativnu varijantu razgledanja Kikinde i svih kulturnih znamenitosti našeg grada. Toliko za ovo uključenje iz Kikinde studio. Odličan predlog, hvala Tanja.